da nama predstoji pored pravne i pravedne države i mudra politika. Mi ćemo na tome radimo i radit ćemo. Mudra politika koja treba da bude u funkciji stvaranja tog zajedničkog života. Moram da kažem da nam najveću štetu čine one, neću da kažem narod, niti Hrvatske, niti Slovenije, jer ne bi bilo pošteno, čine one snage koje hoće da razviju Jugoslaviju i ruše sve ono što mi pokušamo da uradimo ili uradimo. Albanci su dovedeni u situaciju da vide rešenje u Sloveniji i Hrvatskoj. Ne kažem da Slovenija i Hrvatska nemaju pravo da se pitaju i da učestvuju u rešavanju kosovskog problema i svih naših problema. Ali koja je ta politika koja nudi Albancima rešenje problema mimo Srbije i mimo srpskog naroda, ako ne ono u Srbiji, onda ovde koji živi? Pa neće valjda da ovde dođu Slovenci i Hrvati da žive, a Srbi da odu. Nemoguće je rešiti problem nego ovde zajedno. I svi oni koji tako rade, oni učestvuju u stvaranju jedne velike tragedije koja se može na Kosovu i Metohiji desiti. Nama ovde treba politika koja će Albance usmeravati na zajednički život. Međutim, u praksi to nije tako. U praksi imamo baš tu podršku koja je sada ključ i ključna snaga zavedenim Albancima. Moram da vam kažem, na preki dan čujem informaciju kako su, zanosi ih sa Amerikom, kako su brodovi vojni stigli tamo negde pored Albanije i sada će preko Albanije tenkovi doći da im pomogu. Možete zamisliti koje su dezinformacije. I čime se služe da održe homologizaciju. Ali ja se nadam da će kod druga Kambovskog ovih dana se prijaviti još neka partija albanska ili sa Kosova i Metohije, jer ima ih više. Mi smo u početku razgovarali i institucionalizacijom, registracijom više partija među Albancima otvorit će se proces da kažem razbijanja te homologizacije, ne u smislu da se Albanci razbiju, nego u smislu da svi oni koji misle drugačije neka misle i da zajedno nađemo zajednički život. Evo sad se zagovara da se ne izađe na višestranačke izbore, slobodne izbore i tako dalje. Sve je to međutim ta udurma tih separatista, ti koji vode albansku narodnost u provaliju, ali mislim da ipak kao čovek koji je odgovoran za sprovođenje politike sa svojim drugovima, osjećam i osjećamo da smo na pravom putu, jer u poslednje vreme, moram da kažem, sve